i dobrodošli u moj novi video. Za ovaj video sam odlučila snimiti haul iz Banja Luke. Imam ovdje kraj sebe neke stvari što sam kupila u Banja Luci što želim da podijelim sa vama. Imam još da vam izbacim video jedan iz Banja Luke, to je vlog. Nikako ne stignem da ga izeditujem i izbacim, ali obećavam da hoću. Tako da sad možemo krenuti sa ovim haulom kako ne bi dugo trajao. Tako da nemam puno stvari, ali dobro. Eto, mi možemo odmah krenuti. Ovako, prva stvar su slušalice za telefon. Što se tiče slušalica za telefon, naravno ja sam imala slušalice za telefon, ali što se desilo? Kad smo mi putovali, ja sam slušala muziku i mi smo stajali naravno na pauzi i izašli smo u kafić na kafu, na sok i to, i meni su slušalice ostale u kafiću i nisam ih naravno mogla uzeti jer sam se sjetila kad smo otišli, bukvalno smo stigli u Banja Luku, ja se sjetila i onda sam plakala i morala sam da kupim nove, a one prošle su mi bile omiljene i nikada ih neću zaboraviti zato što sam ih dobila od najbolje drugarice, ali dobro, evo, kupila sam nove. Ove su tigraste zato što tigrasto je sad postalo popularno. I tigrasto ja volim, tako da, ok. Znači, prva stvar su slušalice za telefon, ove su za iPhone, ali mogu i na mogu i na Samsung, na Sony, na svake modele, pošto, mislim, na svake modele koji imaju ovakav ulaz za slušalice. One su tigraste, znači, ovdje imaju i mikrofon imaju i one ovako izgledaju, naravno, svi znamo kako izgledaju te slušalice. Ali evo da vam ih ja pokažem i tako izgledaju. I da, kuticu sam izgubila, tako da, da, one tako izgledaju. Da, to je to. Zatim sljedeće stvari su patike. Što se tiče ovih patika, ovako, ja sam htjela da kupim patike Puma kod nas u Herceg Novom. I, znači, teću i kraj. Neću ni jedne druge patike da kupim. I meni mama rekla, nemoj da te kupuješ, ićemo za Banja Luku, pa ako gore nađeš nešto ljepše ili bolje, kupi. Ajde, dobro, ja nekad ako budem i otiš, ja sam našla patike slične kao te, znači nisu Puma i ove patike, ne znam ni kako se zovu, ove patike su predivne, znam kako se zovu, piše na kutiju, ali sam zaboravila, tako da aplauz za mene. Nisu Puma, ali su slične kao Pumina, isto su, imaju iste vezice i sada ću vam pokazati. Pošto su već nošene, samo ću vam ih ovako pokazati. Evo, znači, evo jednu ću vam pokazati, pošto je bolje. Evo ovdje, kao što vidite, se vezuje isto kao Puma, lakovane su isto kao Puma i na isti fazon kao Puma. Ali ovo nisu Puma patike, evo nošene su pa... Ne znam kako da vam ih pokažem. Ovo je broj 37. Ja imam jako malu nogu, najmanju razred. Tako da, mislim da imam najmanju razred. Mislim, sigurno, ali mislim. Vjerovatno imam najmanju. Znači, tako izgledaju i ove patike, obožavam. I dobro što sam poslušala majku da nisam kupila te Pumine, zato jer su mi ove slađe ljepše. Lakovane su i mogu na kišu, odlično. Što mi se sviđa i ne mogu da mi... prokišne noge. Da, dalje. Sljedeća stvar jeste majica. Ova majica je kratkih rukava. Zato ćete se vi svi pitati, bože, što ćete majica kratkih rukava, prošlo je ljeto. Vjerujte, kod nas u Herceg Novom, kada počelo ljeto, svaki dan je po 35 stepeni, mi se kuvamo, ovdje čak se i kupaju neki ljudi. I stvarno je toplo kod nas ovdje, tako da... Kupila sam jednu majicu kratkih rukava. Što se tiče ove majice, meni se baš svidjela i oduševila sam se. Kupljena je u Banja Luci u Boski, to je jedan tržni centar. Tako da eto, što se tiče još ove majice, obožavam je, preslatka, i sad ću vam je pokazati. Ova majica izgleda ovako, ja se nadam da je vidite, znači tu je ima crna, a ovdje ima ove, nadam se da vidite. Ona je... Točno mi je, naravno, i ima ovako kratke rukave. Pozadnje je skroz bijela, znači obično bijela,
a napred izgleda ovako i odlična je. Znate kako lepo stoji iz Texas farmerice ili uz neke dublje kad se malo upaše. Ova majica je odlična i baš mi se sviđa. Da, sljedeća stvar jeste trenerka, donji dio. Nije bilo da se kupi gornji dio, možete misliti, nego samo donji dio, ono pojedinačno trenerka. Ova trenerka donji dio je koštala 15 eura. Meni se baš sviđala i morala sam da je kupim. Ja trenerke obožavam, farmerice manje više. Volim i farmerice, ali više helanke i trenerke. Ovdje kraj sebe imam jednu trenerku, donji dio, nije bio gornji, samo donji, koji je koštao 15 eura, također je kupljen u Boski. To izgleda ovako, znači skroz su sive, ovako. I ovdje sa strane imaju ovu šaru, sada ću vam ja to pokazati. Evo, ne, ovako izgledaju. Oduševljena sam s njima, znači stvarno su mi fenomenalne. Evo ovako, obožavam ih, ne znam kako da vam ih lepo pokažem, evo ovako. I stvarno sam oduševljena sa ovom trenerkom, obožavam je, oduševljena sam sa ovom trenerkom. I ona ovako izgleda, žao mi je što je samo donji dio, rekli su da nemaju gornji i da nisu dobijali, tako da žao mi je. Samo donji, ali je divna i znate kakav je materijal predobar i sviđa mi se što je previše rastegljiva, iako mi je mala mogu da je vežem, ima džepove i odlična je, baš mi se sviđa. I obožavam je, bukvalno za trening kad idem mi je odlična i prelagana je. Sljedeća stvar jeste isto majica, ona je kupljena u Banja Luci, pojma nemam gdje, nije u Boski, zaboravila sam gdje. Ona ovako izgleda, sada ću vam je pokazati. Oduševljena sam, ja obožavam majicu. Jesi mala, malo. Nije bio broj pravi za mene, ali ja sam rekla ne zanima me, meni se sviđa, ja ću da pobjegnem bukvalno sa ovom majicom. Svađala sam se s mamom, pošto ona ne voli da mi kupuje stvari koje su mi male, a ja isto, ali ova majica mi je bila posebna. Tako da, pogledajte ovo ljudi. Ona je kao, pozadnje je malo duža, napred je kraća i ide ovako do pupka. Znači, ne do pupka, ne vidi vam se pupak, nego pređe pupak i malo je kraća. Ovdje imamo, kao što vidimo, pomfrit, kolu i hamburger. I opredina je, ovaj je dugih rukava. Ova je tanka jako, majica je doslovno kao da imam samo potkošulju. Toliko je tanka i baš mi se majica sviđa i ovaj materijal je isto predivan. Tako da pozadnje je naravno obično crna, ništa i samo što je pozadnje malo duža, napred malo kraća, ali dobro. Tako izgleda i baš mi se sviđa ova majica i često je nosim pošto mi se stvarno sviđa. I sljedeća stvar jeste trenerka, ali ovo je komplet trenerka. Mnogo mi se sviđa, bila je ovakva i siva, samo što nije bio broj za mene, sve su mi bile premale, ova mi je jedina tačna, tako da sada ću vam je pokazati. Mnogo mi se sviđa ovo, znači ovo kada, ne materijal, nego ovo kada trenerka ima da se ovako rastegava, pošto to mi je omiljeno. Ona je ovako plava i ovdje ima sa strane ovaj natpis. Ovako. I dole ima ovo ovako. Ok, moj oči, čao. nju sam kupila u Boski. Valjda, da. Koštala je 25 eura. Odlična je i meni se sviđa. Ovo je donji dio, a ovo je gornji dio. Gornji dio mi se i toliko i ne sviđa kao donji, ali dobro. Evo, ovako izgleda rozo je, također na rukave ima taj natpis kao, kapuljaču ima i ovdje, sad ću vam pokazati ako uspijem. Naravno da ću uspijem, mogu. Evo ovako, ovdje ima kao oblake, dugu i to. I ovo mi je, znači, ovo mi je preslatko, sad ću vam pokazati kako se zakopčava ovaj, ima ovdje ovo, na srce, nadam se da, ajde bre, evo ga, evo, majko se.
svetu, nadam se da vidite. Uglavnom srce je. Ovo je 164, a ja sam 162, tako da mi je malo veća, ali baš mi briga, odlična je. Kao što sam rekla, gornji mi se toliko i ne sviđa kao donji, ali sviđa mi se i gornji, ali više naravno donji, zato što donji mogu da kombinujem u šta god hoću. Mogu i gornji, ali donji više, pošto crna boja ide u sve. Ovdje ima tri natpisi, bijeli. Ona je, možda se vama čini preko kamere da je crna, nije crna, plava je, tako da, eto. I ovo sam platila 38 eura, ovo sam slušalice 15 eura, majica ova 8 eura, majica ova 5 eura i ove 15 eura. To je to, znači sve sam vam pokazala, jupi, završila sam video, ne mogu da vjerujem. Tako da da, eto, sve sam pokazala, to sam sve što sam kupila. Prvenstveno sam više htjela da razgledam, ali kada vidite prodavnicu, barem nešto da kupim. Tako da da. Eto, to je to, uglavnom sve sam vam pokazala, očekujte još jedan vlog, obavezno očekujte, to će vam izaći još jedan vlog iz Banja Luke, što nikako znači ne mogu da izbacim, nemam snage da editujem, ali dobro, uglavnom eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, lajkujte, šerujte, komentarišite, obavezno se pretplatite na moj kanal, pišite komentare i da, mi se vidimo, ćao!